a to je ukoliko moj partner ne prihvata moju autentičnost i ja zbog njega treba da prilagođavam svoje ponašanje, da pazim šta ću reći, da pazim kako ću se ponašati, da pazim da li ću izražavati svoju ličnost, svoje želje, svoje potrebe, taj partner nije za mene. Pravi partner je onaj partner koji prihvata tvoju autentičnost. Naravno, pravi partner je onaj partner koji ima granice i ako praviš neke gluposti u svojim ponašanjima, koji će ti reći da takve stvari ne toleriše i da takve stvari nisu prihvatljive. Ali pravi partner nikada neće suzbijati tvoju autentičnost i terati se da ti prilagođavaš svoja ponašanja kako bi postigao bolju kompatibilnost sa potencijalnim partnerom. Šta to onda znači? To već onda znači da vi niste kompatibilni dovoljno ako ti moraš da se prilagođavaš svoja ponašanja i da budeš nešto što nisi. Ok. Mislim da sam jako dobro objasnio šta znači šta. Treba da imate bukvalno pravila svoja i da znate šta želite u životu. Ja sam čovjek koji zna šta želi u životu. Mene ne zanima da se ja prilagođavam nekome. Ako ja moram nekome da se prilagođavam, to znači da taj neko ili mene ne razume dovoljno, ili ne vidi u meni pravu vrednost, ili ne znam ni ja šta. Bitno je ono što ja osjećam iznutra. I pravoj osobi u mom životu će se to dopasti. Osobi koja me voli tako kakav jesam, osoba koja me poštuje, osoba koja me ceni, osoba koja me gotivi na razne načine će znati da podrži moju ludost i moju zajebanciju i moj nemir i kada sam ljut i kada sam besan itd. Znaće kako da bude uz mene. Ne tražim ja da me teši, tražim samo da poštuje moje emocije, da poštuje moje potrebe i da poštuje moje želje. I da ima razumevanje, da bude svesna osoba kada sam ja možda trigerovan ili kada je ona trigerovana, da možemo otvoreno da pričamo o tome i da se razumemo u tim svojim trigerima i da iz tih trigera promenimo nešto, da promenimo neki obrazac, da zagrlimo jedno drugo, da proživimo ta osjećanja, te naboje itd. Ali ako ja moram da se prilagođavam, mene ta veza ne interesuje. Ok.